za potomstvo, svako ima svoj deo suda. Jedno kaže zakon, drugo kaže drugo trudnice i porodilje, treći ministri, a četvrto Ustavni sud. Zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom ponovo je napravio zbrku, jer kako kažu iz udruženja Mame su zakon, službenici lokalnih samouprava majkama daju pogrešne informacije o pravu na nadoknadu zbog pogrešnog tumačenja zakona o Ustavnom sudu. Tatjana Macura je danas sa nama u studiju i pokušat ćemo da dođemo do rešenja i odgovora na neka pitanja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Uvek. Tatjana, šta se promenilo u pravnom smislu sa zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom? Ima li tu promena? Pa ima promjena i mi smo ih pozdravili. Dakle, u julu mesecu stupile su određene izmene ovog zakona na snagu. Neke od ovih izmena su, kao što ste vi u najavi rekli, uslovljene odlukama Ustavnog suda. Međutim, ono što je sada problem jeste kako se te odluke Ustavnog suda primenjuju u praksi. I nama je jako žao što je došlo do, čini mi se, jednog previda od strane Ministarstva za rad i socijalna pitanja i Ministarstva za brigu o porodici, koji su uputili instrukciju organima opštinskih ili gradskih uprava. Mislite, nisu im pravo instrukciju uputili? Nisu im pravo instrukciju uputili. Dobro. I mene u ovom trenutku plaši, ne samo mene, nego i sve članice udruženja Mame su zakon, kao i sve one žene koje su se nama obratile za pomoć. Da će se, ukoliko se ovo primeni na ovaj način na koji su ministarstva poslali instrukciju, da će opet doći do oštećenja određene grupe žena, zato što oni pogrešno tumače zakon o Ustavnom sudu. Znači, došlo je do zabune. Znači, ko pravi probleme u opštinama? A ko pravi probleme u opštinama? Pa ne prave ljudi u opštinama nikakve probleme. Bilo bi zaista, nisu dobro informisani od strane ministarstva koji su im uputili instrukciju. A dobro, dajte nam recite gde postoji zastoj. Dajte da rešimo. Dajte da ne pravimo negativnu atmosferu, nego dajte da pravimo pozitivnu, zato što je zakon na strani onoga koga treba. Tako je. Zakon o Ustavnom sudu, ja moram samo da napravim jedan malo veći uvod da bi ljudi razumeli. Dakle, Zakon o Ustavnom sudu omogućava osobama da se obrate Ustavnom sudu ukoliko imaju zamerku na neki pravni akt koji je umeđu vremenu donet. Pa smo tako mi ispred udruženja Mame su zakon. U zakonskom roku koji je propisan u Zakonu o Ustavnom sudu, u roku od 2 godine, odnosno mi smo se i u kraćem roku obratili, podneli predlog za ocenu ustavnosti određenih odredbi ovog zakona. Dakle, to je rok koji u stvari o kojem se govori u instrukciji koja je pogrešno protumačena. Dakle, rok od 2 godine odnosi se samo na rok u kom vi želite da se obratite Ustavnom sudu, da ih pitate da li je određeni pravni akt ili deo tog pravnog akta u skladu sa Ustavom ili nije. Nama je Ustavni sud potvrdio da određene odredbe nisu u skladu sa Ustavom i dalje postoji samo još jedan rok, a to je da se žene koje smatraju da su oštećene primenom ove neustavne odredbe u roku od 6 meseci jave onim instancama koja su im izdala njihova prvostepena rešenja. Da li će to biti organi opštinske ili gradske uprave ili će biti centri za socijalni rad, u zavisnosti od toga kojim je izdao to rešenje, tim se organima uprave i one obraćaju. Ne bi smelo nikako da se tumači ova odluka Ustavnog suda, niti od strane Ministarstva za rad i socijalna pitanja, niti sada od strane Ministarstva za brigu o porodici, da je taj rok od 2 godine u stvari rok za primenu ove odluke unazad. Dakle, nema rokova, sve žene na koje je primenjivana neustavna odredba bi morale da imaju pravo na obeštećenje. Dakle, naš je apel da se ova instrukcija koriguje, da se ne postavljaju ti rokovi i da se ne vraćaju sve one žene koje su recimo pre 3 godine trpele posledice primene ovog zakona, što u praksi znači, dakle, da se ne izuzmu žene koje su trpele posledice primene zakona od kada je on stupio na snagu, to je jul 2018. do negde otprilike jula 2019. To je jedina korekcija koja treba u toj instrukciji da se uradi i ja apelujem ponovo, pošto je greška ispravljiva i rok za žalbu tih žena nije istekao, dakle, oni imaju vremena sve do novembra da se jave organima uprave koje su im izdala ta prvostepena rešenja. Dakle, ja apelujem na ministarstva da koriguju ovu instrukciju i da jednostavno reše ovu dilemu. Dakle, nema nekih drugih problema, nema nedumica. Samo da vas pitam, jel vi imate dobru komunikaciju sa Ministarstvom za rad, socijalna pitanja, kada su u pitanju ove teme? Što se tiče inicijative Mame su zakon, sada već udruženja, mi
trudimo se da na pristojan način komuniciramo sa njima zato što mislimo da niko pri čistoj svesti i zdravoj pameti ne radi svesno na štetu trudnice i porodilje. Dakle, greške su naravno moguće ko radi taj grešni. Međutim, sad se već nanizao veliki broj grešaka. Mi imamo dobru komunikaciju, mi se javljamo, komuniciramo sa njima i ovaj put ja se evo trudim iskreno da na najkorektniji način im sugerišem da je napravljen jedan propust i da niko im naravno ne želi skinuti glavu sa ramena zbog toga, nego prosto da grešku isprave, zato što oni ljudi koji sprovode njihovu instrukciju u stvari prave grešku na terenu i u stvari će trpeti najveći pritisak ovih žena koje nisu obuhvaćene, koje u stvari, nažalost, zbog takve instrukcije ne bi bile obuhvaćene odlukom Ustavnog suda. Tatjana, mnogo hvala na gostovanju i hvala na ovom razrešenju i nadamo se na sledeći put kad budete gostovali ovde kod nas da će biti taj osmeh na licu i da će biti sve u redu. Hvala najlepše. A mi poštujemo